poruka, dobijam ja i najmanje budžet, ne buni se. A što se tiče, znači, što se tiče sastanka, ko ustaje sa stola, vi ste ovde stoka gde bili majmuni, većina. Znači, ko je ustaje? Ti se malo, Zorana, ajde da završimo. Ne poštuju gledalce, ne poštuju... Dokle treba? Ne poštuju gledalce, ne poštuju novinare. I mi... Izvini, ko se, pa šta se pronalazite? Ko se pronalazi, neka se, šta je svi javi? Izvini, molim te, mogu da kaži šta hoću. I to je to. Hvala, gospođa Milica Dukalić-Milisavljević.